Dobroveče, poštovani sugrađani. Hvala vam što ste došli da podržite tribinu koalicije Dveri Demokratska stranka Srbije. Hvala vam što podržavate Sreću za Srbiju, Sreću za Leskovac. Sada bih zamolio Mariju Mitrović da mi se pridruži da nam otpeva himnu Srbije. Zahvaljujem se, Mariji. Poštovani sugrađani, sada će nam se obratiti predsednica gradskog odbora Demokratske stranke Srbije, Milica Momčilović. Poštovani sugrađani, dragi prijatelji, Demokratska stranka Srbije na ove izbori izlazi ponosna. Ponosni smo zato što sa našim koalicionim partnerom, Srpskim pokretom Dveri, izlazimo sa svojim imenom i prezimenom, a ne kao prilepak neke druge političke stranke gde navodno nas čeka siguran dobitak. Ponosni smo i zato što možemo da vam predstavimo svoj program, za koji mislim da je mnogo bolji program od onoga što smo imali do sada. A šta smo to imali? Imali smo prodavanje državne imovine, imali smo podsticaj, imali smo rasprodaju srpske imovine, imali smo podsticaj razvoja privrede u negativne svrhe, narušenu životnu sredinu, nevođenje briga o javnim institucijama ili životnoj sredini. Vladajuća koalicija pokušava ovih dana i ovih meseci da uradi sve ono što je propustila u prethodnom periodu, da šminka parkove i trgove, da završava poslove koji su krenuli pre nekoliko godina i sve u nadi da će se predstaviti u boljem svetlu. Koriste novac, državni novac, za svoju ličnu promociju. Koriste medije za svoju promociju i za svoje aktivnosti kao da ništa drugo u Srbiji ne postoji. Mladi ljudi koji ne žele da svoju budućnost grade kroz kancelarije SNS-a imaju zatvorena vrata za sve što žele. Oni odlaze iz ovog grada, odlaze iz Srbije, a mnogi od njih se neće ni vratiti. Naš program je okrenut čoveku. Želimo da svaki čovek može da radi i živi od svog rada, da formira svoju porodicu i da svojoj porodici garantuje bezbednost. Želimo da živimo u zdravoj životnoj sredini, želimo da gajimo domaće poljoprivredne proizvode, a ne da gajimo genetski modifikovanu hranu. Želimo da domaćim investitorima ponudimo iste uslove kao što imaju i strani investitori. Za realizaciju takvog programa potrebna nam je vaša podrška. Zato vas molim da 24. aprila izađete na glasanje, da zaokružite broj 5 za Srbiju i broj 11 za Leskovac
i time ćete dokazati da želite bolji, drugačiji i srećni Leskovac. Hvala svima. Sada će nam se obratiti član predsedništva Srpskog pokreta Dveri, magistar Predrag Mitrović. Pomaže Bog, moji dragi Leskovčani. Drago mi je da vidim ponosnog sveta u ovom broju, na trgu u centru glada, u centru okupirane Srbije, u centru zaboravljenog juga Srbije, u Meskovcu. Ima ovde časti, znanja i poštenja. Ima ovde časnih ljudi koji ne žele da budu poltroni jedne političke opcije, jednog čoveka, jedne ideje bez ideje. Uiste sam ponosan na sve vas koji ste danas ovde i koji svedočite da Leskovac ima ljude dostojne i dostojanstvene. A ja se iskreno nadam da ćemo jednom prilikom kao ružan san podsjećati na čoveka koji gde god da se pojavio svedočio je o Leskovcu iz najgore moguće priče Siniše Pavića. Ali nije on samo tu. Tu je garnitura koja 40 godina žari i pali ovim gradom. 40 godina kroji sudbinu svih nas zajedno i koja 40 godina urušava časno ime nekada velikog Leskovca. Učinili su sve što su znali. Učinili su sve što su mogli. I došlo je vreme da budu zaboravljeni. Došlo je vreme da napokon sreća dođe u ovaj grad. Tu sreću možemo dočekati samo pod uslovom da mi budemo svedoci novih promena, novih ideja, dolaska nove političke elite, novih ljudi, mladih, obrazovanih, ne onih koji su kupovali diplome, nego oni koji su završavali časno i pošteno svoje škole, gde su njihovi roditelji izdvajali i poslednji dinar kako bi uspeli da plate stan, hranu, čak i ispite u smislu taksi, a ne kupovine ispita poznate eliti koja do danas radi. Nas vlast već decenijama ovde u Leskovcu, koji umemo da podignemo glas, koji umemo da izgovorimo reči istine, najčešće doživljava kao nepoželjne svedoke svih njihovih promašenih radnji, svih njihovih kriminogenih aktivnosti, svih njihovih pljački, svih njihovih kombinacija. I najlakše je ukloniti nepoželjnog svedoka. Od mogućnosti da ga ignorišete, da plaćate medijima da se ništa o njima ne govori, da se ni jednog momenta ne spominje ime, niti Demokratske stranke Srbije, njenih aktivnosti i pokreta Dveri i još gore njihovih aktivnosti, došli smo u poziciju da te sitne informacije procure do javnosti, ali toliko snažno da narod u sve većem broju upravo veruje ovim ljudima i ovoj mladosti ovde. Oni se ne kupuju i ne prodaju. Oni nemaju cenu. Oni ne čekaju u red na zavodu za zapošljavanje u kulturnom centru, na tržištu rada pod znacima navoda sa 150 navodnika, gde strani investitori dolaze da ih kupe u nameri da budu robovi u njihovim firmama.
Proterali su sve iz ovog grada što je vredelo. Učinili su sve da nas u toj meri zalude, da ne budemo svesni činjenice ni gde živimo, ni šta radimo, ni šta ćemo sutra da jedemo, ni šta ćemo sutra da radimo. Uzeli su sve, od para, od ideja, od perspektive, od života. Ostavili su nas bez perspektive. Ostavili su nas u dugovima. Ajde što su nas ostavili u dugovima. Ostavili su u dugovima nerođenu decu koja će ispaštati i nositi teret svih njihovih promašenih priča. Da će Bog da jednog dana kada budemo vršili vlast ne činimo ovo što se danas vidi. Da uzurpiramo imovinu grada Leskovca. Da ne možete da prođete od tabli na električnim stubovima, od tabli iznad svakog lampiona, na svakom zidu. Da ne možete da izađete na ulicu da vas neko ne vuče za rukav. Da neko ne dolazi u vaš stan da vas pita, izvinite, da li ste vi voljni da glasate za nas. Ne, mi nećemo da glasamo za vas. Mi imamo dovoljno dostojanstva da ne glasamo za vas. I to vam otvoreno kažem. I da vam obećamo, ima još mnogo tih koji neće glasati za vas. I nećete imati 50%, ni 40%, ni 30%. Što više budete maltretirali ovaj grad i ove ljude, imaćete sve manje procenata glasova. Imaćete sve manje poverenja, jer ga ne zaslužujete. Uzeli ste sve, a niste dali ništa. Pokrenuli ste 100 priča samo da bi se slikali pred medijima i za vek nestali iz svaki od njih. A ja se nadam da ćete vrlo brzo nestati sa političke scene ovog grada. Časni Leskovčani, ovo je nekad bila druga po veličini čaršija u Srbiji. Industrijski, zanatski, trgovački centar nekadašnje Srbije. Danas je po svim indikatorima ekonomskim, odnosno pokazateljima, na dnu. Iz ovog grada se odlazi, u ovom gradu se ne rađa toliko koliko se umire. Ovaj grad dobija sredstva iz budžeta ne zarad finansiranja aktivnosti lokalne samouprave, nego zarad finansiranja izborne kampanje i očuvanja vlasti. Tako je. 4 godine vlasti su imali i priliku da pokažu sve što znaju i sve što umeju. 3 godine i 11 meseci radili su za sopstvene interese i interese sopstvenih političkih partija. Mesec dana unazad raskopali su celu Leskovačku čaršiju. Počeli da kreče fasade, počeli su da otvaraju već otvorene parkove, igrališta. Ono najgore, da bi se dodvorili ljudima na selu, ušli su u plastenike i štale. Ne da pomognu seljacima u radu, nego da se slikaju, a ono još gore, celivaju jariće i ovce, maze piliće. To je u stvari slika leskovačke političke scene i leskovačke elite. Može i tako. Ono što možemo da obećamo je da će ovaj Leskovac, ako nam se ukaže prilika, ako nam ukažete priliku, izgledati u najkraće vreme mnogo drugačije. Ne treba mene niko da opravlja, kako bi Leskovčani rekli u Leskovačkoj direkciji za urbanizam, u Leskovačkom vodovodu ili pak u distribuciji.
neka oni rade svoj posao. Ne treba mi nikakva veza ni za koga i ni za šta. Mi plaćamo poreze, a oni neka nađu ljude koji znaju da rade svoj posao i neka ga rade časno i pošteno. Učinili su sve da bi donošenjem loših zakonskih rešenja, učinili su sve da bi silnim zamagljivanjem propisa došli u poziciju da ih svi mi molimo da rade ono za šta treba da rade. I zašta su plaćeni? Promenit ćemo. Ljudi sa iskustvom, znanjem i poštenjem će morati da se uključe aktivno u rad lokalne samouprave. Mi ćemo da pronađemo te ljude i postaviti ih na prava mesta. Prave ljude na prava mesta. Imamo odgovornosti i prema svim drugima. Među tim ljudima u ovom našem gradu ima stvarno dobrih i časnih ljudi, ali su zbog nemanja, zbog nezaposlenosti, prinuđeni da moraju da izađu s posla i da budu fikusi na autoputu dok se premijer sa svojom slikom, svitom slika, dok gospodin Cvetanović luta čaršijom Leskovačkom i mestima, vodeći sa sobom po desetak autobusa. Ljudi kojima plaća dnevnicu i obrok, jer im nije pronašao posao. Po modelu koji je danas u Srbiji, neće biti posla za sve male gradove i sve gradove u unutrašnjosti Srbiji. Promenit ćemo kompletan ekonomski model. Promenit ćemo kompletnu ekonomsku politiku. Prioritet će dobiti domaći privrednici, domaći preduzetnici, domaći poljoprivrednici i svi oni koji žele od svog rada da časno žive i rade. Da plate porez državi kako bi imalo novca da se finansiraju i policija, i vojska, i organi uprave, a ne da dovode strane investitore koji iz ove zemlje sa svim resursima koji su dobili dolaze da isisaju kapital, da zloupotrebe radnu snagu, da im plate onoliko koliko je to minimalna zarada. Sve iz razloga što je napravljen ambijent da ovde ima obilje nezaposlene radne snage, obilje po znacima navoda. Ima mnogo toga da se uputi mladim ljudima. Časno je baviti se politikom, ali pravom politikom, a ne politikanstvom i poltronizmom na način na koji se to politika vodi poslednjih 20 godina. Čas je biti predvodnik naroda, čas je biti prvi u kući, prvi u ulici, prvi u školi, prvi na fakultetu. Čas je biti, imati dostojanstvo i držati se i tradicije, i predaka, i znati sve o ovom gradu koji 70 godina od bombardovanja 44. na ovamo biva svakoga dana sve više i više uništavan. Pozivam da budete dostojni i dostojanstveni, da ne dozvoljavate više sebi sva ova silna maltretiranja i da jednom za sva vremena ovu pošast od SNS-a i svih ovih patuljaka oko njih sklonimo da bismo mogli slobodno da šetamo našim gradom, da slobodno možemo da dišemo, da slobodno možemo da tražimo posao i da znamo da ćemo jednog dana biti i roditelji, i imati decu i ostati ovde, jer ovaj grad zaslužuje upravo to. Učinit ćemo sve da iz ovog grada ljudi ne odlaze, nego da ovaj grad počne da živi i da se raduje. Da vratimo Leskovčanima sve ono što je izgubljeno u jednoj reči, da Leskovčanima vratimo sreću.
24. 5 za Srbiju, 11 za Leskovac. Zahvaljujem se magistru Predragu Mitroviću na ovakvim rečima. Na kraju bih zamolio predsednicu Demokratske stranke Srbije, Sanda Rašković Ivić, da nam se obrati. Dame i gospodo, braćo i sestre, dragi prijatelji, dragi Leskovčani i Leskovčanke, gledajući vas ovako večeras, nas nije mnogo, ali meni je drago što nas je upravo ovoliko. Jer idući danas na jug, susrela sam preko 60 autobusa iz Niša, iz Leskovca, iz Vranja, iz celog juga, devastiranog juga, kako idu na SNS-ov miting u Kruševac. Ja više volim da nas je ovde ovoliko koliko jeste, uz moje znanje da vi niste ovde došli povučeni za uši, da vam nisu davali sendviče, da niste imali radnu obavezu da danas u subotnje predvečerje budete ovde sa nama i da razgovaram. Znate, svako od nas nosi pečat svoga zvanja ukoliko ga ima. Tako evo, ni Vučić ni Dačić ne nose pečat svoje profesije, jer oni ljudi nikada nisu ostavili ni jednog dana traga u svojoj profesiji, budući da su odma iz klupe, kako ja volim da se našalim, otišli u komitet. Odma su iz klupe krenuli na direktorska mesta, na poslanička mesta i nikada nisu radili u svojoj struci i ne znaju šta je to rad. Ali evo, ja jesam i radim još i danas i radim kao psihijatar. I kakav bi ja to psihijatar bila kada ne bi nekako bar pokušala da dam dijagnozu onoga što se u ovoj našoj zemlji dešava. Pre svega, u našoj zemlji vlada nešto što se zove u psihijatriji Minhausenov sindrom. Da prevedem na srpski, to je sindrom opšteg laganja i manipulisanja, prodavanja roga za sveću. I zaista, evo, i u Leskovcu, i svuda na jugu, na severu, posvuda u Srbiji, samo sevaju sa TV ekrana otvaranja novih preduzeća, te dolazi Mercedes, te dolaze razno razne strane firme, te se otvaraju autoputevi u dužini od 3,5 km od Novaka do Pambukovice, te se otvara ovaj put prema Vranju, kome nije napravljen poslednji sloj. Te u Priboju imamo neke dve firme, odem ja tamo, pitam koji su to dve firme da je Vučić doveo i zaposlio, doveo strane investitore i zaposlio u jednoj 100 ljudi, u drugoj 200. Ljudi se zgledaju, kažu to ne postoji, to ovde nema. Dakle, opšte laganje, kako u Srbiji, tako vi to možete da vidite i u svom gradu. Sve sam Šojić do Šojića. Šta će vama Pavić i šta će vam reprize, beskonačne reprize, bele lađe, kada vi ovde imate svog Šojića? A i mi imamo u Skupštini sve Šojić do Šojića, sve lažov do lažova i bilo bi smešno i mi bi se ludo svi ovde zabavljali da se to dešava u nekoj drugoj državi, pa mi sad samo gledamo prenos i da se to ne dešava nama. Ali, dragi prijatelji, dešava se nama. I zato je krajnje vreme. I zato je 5 do 12. I zato je dogorelo do noktiju da mi ove promenimo. Jer nema veće političke prevare u istoriji Srbije nego što je Aleksandar Vučić. Nema veće. Nikada nismo imali vođu koji mrzi svoj narod, koji toliko ruži svoj narod, koji smatra da smo loši,
da smo neobrazovani, da smo lenji, da nam treba menjati svest, da nam treba menjati identitet, da treba da postanemo protestanti. A s druge strane, koga on ima oko sebe? Okupio je Šojiće, okupio je kupce diploma, okupio je plagijatore doktorata, okupio je neke starlete i od ove naše lepe Srbije pravi jedan veliki reality show. Da bi on pojačao celu ovu stvar, naravno, po ceo dan se prenose reality na četiri televizije sa nacionalnom frekvencijom. U isto vreme, naš premijer priča nam bajke, ne izlazi, naravno, ni sa mnom, ni s Boškom Obradovićem, ni sa jednim drugim opozicionim prvakom, već 4 godine ni na jedan jedini duel. S kim izlazi na duel? Izlazi na duel sa gospođom Nadom Macurom, koja je doktorka, šefica hitne pomoći. Ona žena, naravno, preporučuje kad je vruće da se uzme flašica vode, da srčani bolesnici ne izlaze napolje jer mogu da budu šlogirani. I izlazi s kim? Sa Karleušom. E, to mu je pravo društvo. To mu je pravo društvo i to mu je prava parnjakinja za duel. Dragi prijatelji, dosta smo se šalili. U ovoj šali je, nažalost, više od polovine istine. U ovoj šali jeste cela istina i cela tragedija za našu državu i za naš narod. Mi treba da menjamo. Mi smo, naša koalicija, Demokratske stranke Srbije i Dveri, je potpuno drugačija od svega što može da se nađe na političkom nebu ili, ako hoćete, političkom tržištu Srbije. Dok oni svi, kao ekstremisti, kažu Evropska unija nema alternativu, a ovi koji neće u Evropsku uniju, to su ekstremisti. Oni će da bacaju suzavce i da rade čuda po skupštini, nemojte za njih glasati. Pa svako onaj ko kaže da nešto nema alternativu, taj je ekstremista. Pa kako Evropska unija da nema alternativu, moli vas, pa gde mi sad živimo? Pa u Evropi, naravno. Pa gde je Srbija bila otkad je postala država od Berlinskog kongresa 1878. Pa u Evropi, naravno. Pa da li je on učio geografiju ako kaže da je bio takav odlikaš? Pa gde se Srbija nalazi? Pa u srcu Evrope, naravno, ako Evropu posmatramo kao geografski pojam od Atlantika do Urala, i upravo za takvu Evropu se zalaže naša koalicija Demokratske stranke Srbije i Dveri. Zar možemo da zamislimo Evropu bez Rusije? Zar možemo da zamislimo evropsku energetiku bez Rusije? Zar možemo da zamislimo evropsku ekonomiju bez Rusije? Zar možemo da zamislimo evropsku kulturu bez Čajkovskog, bez Dostojevskog? Da li možemo da zamislimo evropsku kulturu bez Srbije, bez Ive Andrića, Nobelovca, bez naših slikara, bez naših kompozitora, bez Nikole Tesle i Mihajla Pupina? Da li možemo da zamislimo ne evropsku, nego svetsku nauku? Ne možemo. Pa o čemu onda oni to nama pričaju? Mi nismo evroskeptici i nismo protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju zato što nam se ćefnulo. Već smo protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju zato što nam ona otima Kosovo. I poglavlje 35 kaže da Kosovo treba da dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Pa ko dobija stolicu u Ujedinjenim nacijama? Mesne zajednice, opštine, autonomne pokrajine? Ne, dobijaju države. Dakle, nije šija, nego vrat. I ovaj Vučić opet zamajava narod, opet laže, izmišlja, nikada neće priznati Kosovo, a ovamo je sve institucije države Srbije izvukao sa Kosova i naoštrio mišiće i Penkalo, kao nekad Đelić, da potpiše to da će moći takozvana Republika Kosova da dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Ali mi mu kažemo, dok je nas, dok je naše koalicije, Dveri, Demokratska stranka Srbije, neće moći i neće proći. On...
potpisuje sporazume sa NATO paktom, sa NATO paktom koji je naš dželat, koji nas je ubijao, koji nas je bombardovao, koji nas je okitio osiromašenim uranijem tako da onkolozi današnji tek čekaju svoje pacijente. Jer krenule su degenerativne i maligne bolesti po Srbiji kao pečurke posle kiše. A NATO i košta. A NATO je neprijatelj Rusije, koja nikada nije od nas tražila ni jedan santimetar kvadratni teritorije i nikada nas nije bombardovala. Setite se vi, dragi prijatelji Leskovčani, kako su naši vajni saveznici proterivali Nemce tako što su ovde ubili Leskovac 44. godine. Pa ko je ovde živeo, nisu Nemci, nego su živeli Srbi. Mi kažemo, nećemo liberalni kapitalizam, jer liberalni kapitalizam je pao na ispitu čak i u zemlji u kojoj je stvoren u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi kažemo, mi hoćemo ekonomski patriotizam. A ekonomski patriotizam, to je davanje prvenstva i prednosti domaćem poljoprivredniku, domaćem zanatliji, domaćem proizvođaču. To je opiranje prodaji velikih i značajnih preduzeća, državnih nacionalnih resursa, prirodnih bogatstava. To je Telekom, to je Elektroprivreda, to su srpske oranice, to su naši rudnici, naše vode, naše lekovite banje. I mi njih ne damo, to je naša Srbija, to je naša Srbija koju mi ne damo i ne dozvoljavamo da se ona harči i da se naša Srbija uništava. Dragi prijatelji, ja sam Srpkinja iz Hrvatske i jednom 1991. godine morala sam da bežim iz države u kojoj su rođeni moji preci i rađani moji preci od 1688. godine, otkako smo, bežeći od Turaka i starog Vlaha, dakle ovde iz Srbije, morali da odemo tada u Mletačku republiku. Eto, ja sam imala gde da se vratim, u moju maticu, i vratila sam se. Ali gde da bežimo dalje? Nemamo mi rezervne države u koju možemo da bežimo i ovu našu Srbiju treba da čuvamo. Dragi prijatelji, da se vratim ponovo na ekonomiju. Ekonomija je ta koja treba da podigne ovu zemlju. I to domaća ekonomija. U poslednjih 10 godina ugašeno je 172 zanatske radnje i 172.000 zanatskih radnji i 150.000 seoskih domaćinstava. Verujte mi da bi to za velike države poput jedne Italije, Francuske ili Nemačke bio alarm za uzbunu, da bi zasedala privredna komora, vlada, da vide kako će i šta će i kako će da vrate te ljude, gde su oni otišli, šta se dogodilo. Ali kod nas se ništa ne dešava. Nama godišnje 40.000 ljudi više umre nego šta se rodi i još toliko ode u inostranstvo, ali ovu državu to ne zanima. Naši vlastodržci zbrinuli su svoje familije, svoje kumove, svoju braću od tetaka, njima niko ne može ništa, oni su gospodari Srbije, a nas ostavljaju na milost i nemilost da budemo sirotinja raja, da budemo najamnici na svojoj vlastitoj zemlji, da budemo šegrti i kalfe u tuđim radnjama, u tuđim zanatskim radnjama, da budemo radnici u tuđim preduzećima i da više ne budemo svoji na svome. Ali mi im to nećemo dati. 300 miliona evra je odvojio Vučić za investiranje u strane investitore. Neka stranih investitora, samo neka oni ovde dolaze, neka zapošljavaju ljude, ali neka ne uzimaju pare od ovog naroda, nego neka uzimaju iz svojih matičnih firmi i neka ovde plaćaju porez i neka im se ovde zna kolika im je imovina. To mi hoćemo da uradimo. A tih 300 miliona evra treba da bude prebačeno na domaći teren, našim ljudima koji treba da udružuju svoja seoska imanja,
svoje zanatske radnje i da tako izvozimo prema trećim tržištima i u Evropsku uniju, ali i u Rusku federaciju, za koju treba osnovati kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom. Jer rusko tržište je veliko tržište koje je sada u sankcijama, koje će, nažalost, potrajati dosta dugo. I Rusi su željni svega, željni hrane, željni naših proizvoda široke potrošnje, a premijer koji priča, priče i bajke i opet laže da nije uveo sankcije Rusiji, nije formalno, kao što nije formalno priznao Kosovo, ali im je uveo tihe sankcije time što nije dao podsticajna sredstva našim domaćim proizvođačima, poljoprivrednim, našim preduzetnicima, da mogu da prošire svoju proizvodnju i da tako zadovolje kvalitet koji imamo, ali kvantitet i kontinuitet koji Ruska, velika Ruska federacija i veliko rusko tržište traži, da osvojimo jedan deo teritorije, jedan deo tog ogromnog prostora u kome mi možemo da prodajemo svoje proizvode. Isto kao što se odnosi i za ovo, odnosi se i na građevinsku industriju koju je držala Turska. Nismo izvezli ni jedan džak cementa prema Rusiji, ako je 40% turske industrije građevinarske bilo tamo u Rusiji, sada je u Rusiji nestašica je tih artikala, a mi ne izvozimo zato što nam Evropska unija ne da, zato što Vučić nije ništa drugo nego jedan poverenik Evropske unije, poverenik i šef jedne kolonije Brisela. Ali mi to nećemo dati i mi ćemo promeniti stvari, promenit ćemo ih našom politikom, našim prisustvom u parlamentu, da konačno ova napaćena Srbija ima svoj glas, da barem polovina Srbije koja nije za NATO, koja nije za Evropsku uniju, koja nije za prodaju Kosova, koja jeste za oslanjanje na Rusiju, koja jeste za ekonomski patriotizam, dobije svoj glas u Skupštini Srbije i dobit će ga bez obzira na to što njegove dvorske agencije za sondažu nama smanjuju rejtinge, zastrašuju ljude, popisuju one koji idu, uslovljavaju narod, maltretiraju. Strah lebdi nad Srbijom. Ali, dragi prijatelji, setite se 2012. godine i setite se Borisa Tadića. Ja sam mislila taj nikad s vlasti sići neće. Ja sam mislila ove demokrate, one će vladati do kraja sveta. A ono, samo mjesec dana posle toga, puče taj balon od sapunice i evo mučeni Tadić sada leti po Srbiji sa onim Čedom nesrećnim i sa onim Čankom autonomašem. Samo zato da bi se održao u politici i samo zato što ga stranci spremaju da on bude taj treći partner u ovoj vladi koja treba Srbiju vrlo brzo da uvede u NATO. Ali ja vam kažem, nećemo dati i neće proći, jer mi se ne bojimo nikoga osim Boga. Samo se njegovog suda bojimo. A suda ovih što zastrašuju, što dele sendviče, što vređaju, njih se zaista ne bojimo. I još nešto da vam kažem. Kažite svojim prijateljima, svojim rođacima, komšijama, kolegama na poslu, da izađu 24. i da se ne plaše. Ovi rade što god hoće, ali ne mogu dokle hoće, jer tako kaže narodna poslovica. Na Srbiju jeste pao mrak, ali također narod kaže mrak je najgušći pred zoru, a nije se nikad desilo od kad je sveta i veka da zora nije svanula, a zora će svanuti 24. i doći će sreća u Leskovac, doći će sreća na jug Srbije, doći će sreća u celu Srbiju, a uskoro, verujte mi, videćemo im leđa
I zato 24. olovke u ruke i u boj olovkama 5 za sreću i 11 za Leskovac. Živeli! Ljubila vas sreća celog veka. Živeli! Mi smo ovako od svojih skromnih sredstava štampali jednu majicu. Hvala, odlično. Hvala, hvala. Poštovani sugrađani, još jednom veliko hvala što ste došli da podržite tribinu koalicije Dveri Demokratska stranka Srbije. Vidimo se 24. aprila. 5 za Srbiju, 11 za Leskovac. Drugom šofolu